Izvolite. Pa dva puta mi obija. Pa evo, videli smo i prethodnih dana, a i danas, da se ovde pojedini poslanici često obraćaju javnosti tako što svakog trenutka i svakom svoju reču pokušavaju da ih obmanu. Ovde se radi o tome da li su bile konsultacije ili nisu bile konsultacije. Šta prethodi konsultacijama, šta sledi nakon konsultacije. Kolege koje dobacuju, neka razmisle malo o tome redosled, da bismo došli do toga pre nego što dobacuju, jer će opet ispasti baš ne previše pametno. E sada, kada dođe do konsultacija, prvo se neko pozove. Kada se neko zove, ne zove se ni na telefon, putem telefona može nas neko pozvati na kafu, na sok, možemo da ćaskamo, a s druge strane, podsjetit ću sve narodne poslanike da je pre izvesnog vremena govorio gospodin Arsić, koji kaže da je dobio taj zadatak, pa citiram, rekao je, pa kako smo mogli da pozovemo sve šefove poslaničkih grupa, onda se nikada ne bi formirale delegacije, nikada se ne bi dogovorili. To nisu konsultacije ako se zove osoba po osoba. To je niti jedan po jedan poslanik. S druge strane, citiraću gospodina Martinovića, koji na to se nadovezuje i kaže, ja sam vam dao, ne dajete vi nama ništa, niti mi ne tražimo ono što nas ne sleduje. A onda se skače i govori o nekim količnicima. Ovde se govori o tome ko šta zahteva, ko šta očekuje i ko je očekivao da ima šefa delegacije određenih ovih delegacija koje smo i mi tražili. Prirodno je bilo da Srpska napredna stranka dobije predstavnika i šefa delegacije u parlamentarnoj skupštini NATO-a. To je sasvim prirodno. I tamo je Dragan Šormaz. Ali nije prirodno da gospodin Drecun bude šef delegacije u parlamentarnoj skupštini organizacije dogovora o kolektivnoj bezbednosti, a objasniću vam i zašto. Martinoviću ne dobacuj i dalje uzmi, promoviši političku fukaru Aleksandar Vučić kako si je promovisao 4 godine. I po tome si postao poznat. Znači, to je naziv knjige gospodo Predraga Pece Popovića koje je Martinović 4 godine promovisao po čitavoj Srbiji. Znači, molim vas, ja moram da reagujem. Sačekajte, molim vas, saslušajte me. Ja sam veoma korektan, budite sigurni. Biću sigurno korektan, ali ne možete, ja vas ne čujem kada cela ova strana reaguje na vas. Znači, prvo moram da smirim skupštinu. Saslušajte me, molim vas. Saslušajte me, molim vas. Molim vas. Čekajte. Gospodine Šormaz i svi ovde, ja nisam genijalac. Odmah da vam kažem, nisam toliko sposoban da na osnovu jedne rečenice čoveka koji izgovori odmah ocenim da li on je u sklopu diskusije. Ja sam vas pustio 5 minuta da diskutujete i tek sam onda reagovao. Pa dozvolite i meni da ja kao predsedavajući zaključim da li je neko u temi ili ne, pa da reagujem. I ja vas molim, znači, vratite se na temu. U tom smislu vas molim da ispoštujete poslovnik i prijavite se ponovo. Poštovani predsedavajući, ja upravo govorim o ljudima koji su predloženi imenom i prezimenom, koji su šefovi delegacije, objašnjavam zašto to nije dobro. To što se neko vređa, to je njegova stvar. Znači, zašto nije dobar predlog i zašto smo mi tražili da imamo šefa u parlamentarnoj skupštini ODKB? Zato što je naša politika takva da mi se zalažemo i obećali smo građanima Srbije
da onog momenta kada dođemo na vlast, da ćemo pristupiti ODKB. Sada smo trenutno samo posmatrač. A zašto nikako ne može i zašto nije dobro rešenje gospodin Milovan Drecun? Gospodin Milovan... Ne, molim vas. Šta je sada? A o tome... Ja samo... Molim vas. Ali to je neverovatno. Neverovatno. Šta? Pa sve čekajte da kažem, pa onda skačite ako Boga znate. Pa skakajte, molim vas. Pa valjde imam pravo da odreagujem. Je li tako? Imam pravo da odreagujem. Na veoma, verujte mi, na veoma korektan način ću reagovati. Trošite mi vreme, predsedavajući. Ne znam. Ste došli, ajde sam da završim. Da. Molim vas. Ja samo želim da kažem. Samo ovo da evo, tu je predsednica došla, ona će nastaviti da radi, ali ovo hoću da vam kažem. Ja razumem potrebu svih vas i pozicije i opozicije da svoju politiku ovde promovišete. Svoje ciljeve i tendencije. Ali, nemojte baš uvek da svaku priliku ovde govorimo o ljudima. Imate pravo, po mom mišljenju, da smatrate da neko od predloženih kandidata to ne zaslužuje, to je moje mišljenje, da je to vaše pravo. I ja na to što neko reaguje, njegov opet pravo da se ne slaže s tim. Ali ja vas molim da u tom smislu vodite računa o dostojanstvu, vodite računa o ljudima. Ajmo da budemo ljudi. Ja vas molim. Znači sve se neko neslaganje može izložiti na lep način, bez uvrede, bez vređanja i da tako se i ovde ponašamo. Evo, pošto je predsednica došla, a pošto smatrate da ja baš ne vodim sad dobro, ali... Hvala vam. Nije predsedavajući smenjen, nego me obavestio da ima u 13.30 sastanak i da može vrlo kratko da me zameni. Toliko. Ja uvažavam potpredsednika svog s kojim sam dobro sarađivala i u ranijem periodu, nego je samo on rekao da u 13.30 ima sastanak. Dobro, drugi put. Miljan Damjanović, samo da im koliko vam je vremena preostalo. Pošto nema uvek vreme, pa ponovo. Samo da im koliko im je. Dobro. Izvolite. Samo. Koliko je ostalo? Evo ja da... Izdržat će, izvolite. Naravno. Evo ja ću... Da, ja ću biti... Zavisi od njega, treba menadžment vremena da ima u glavi. Ja ću biti vrlo kratak i završit ću samo svoju misiju zbog čega sam se i obratio sada vama, predsedavajućem. S obzirom na činjenicu da nije bilo konsultacije i dogovora i zato sam spomenuo ko je šef delegacije u ODKB, taj šef delegacije koga danas trebamo da biramo, za koga razmislite da li ćete glasati, gospodo, je na odboru za Kosovo i Metohiju. Takođe, bez prethodnog dogovora, kada smo došli, za svog zamenika predložio Gorana Bogdanovića. Gorana Bogdanovića koji je bio ministar u Tačijevoj vladi u periodu od 2002. do 2004. Čovjek koji je bio ministar za Kosovo i Metohiju i tada nam doneo sve ovo što nam je doneo ove probleme vezano za Kosovo i Metohiju. I to je samo dokaz da je ovde sve fiktivno i verujem gospodinu sada Arsiću u potpunosti što je rekao, šta god vi mi predložite, mi ćemo za to glasati, mi smo tu da glasamo ako nećete vi. Upravo to, vi glasate protiv svoje politike. Vi kažete da mi moramo da čuvamo Kosovo i Metohiju, onda personalno birate ljude koji su protiv toga i koji su radili protiv, odnosno za interes one druge strane. I da završim, a na to moram da se osvrnem. Za razliku od poslaničkih grupa koje su sastavljene od drugih članova drugih stranaka, pa sada vedra i oblači, na primer, članovi Demokratske stranke poput Gorana Vesića, Martinovića i ostalih. Poslaniče, ja vas upozoravam da pričate o dnevnom redu.